Zećo Nećana Jahića! Neka, neka, ostanite vi na svojim mjestima. Oni su blizu. Jel tako, sudija? Šta se sada dešava? Opet. Samo vi nemojte djelovati, vi koji ste tu, jel tako? Odmaknite se vi! Publiko, može naplu za ovo što gledamo, publiko! Odmaknite se vi! Sudija kaže, evo je Kovač, odmaknite se bikova! Žaba, govoriti isto da ti... Isto da ja pričam mongolski! I sve vas je više i više u areni. Nemojte vi dok sudija ne kaže kraj, molim vas, koji ste tu u areni. Molim vas. Kaže moj prijatelj Dragan Jurčević, buba, skloni osobe iz arene, pa ne mogu ja kike, sklanja i kike iz arene. Do Jarana, stara njoj, Jelenko, tako. Dalmatinci, dučni, barni, sa kulom Jospo vas pozdravljaju, kaže, ja sam je dobro nam brzo došao. U Dalmaciju, tačnije u Dicu, 24.9. kod Kumova, kod braće Kokane. I u Radošić, ako Bog da, naredne godine. Ako Bog da, sretno Dučoj Barni.